Ovi mladi, oni to brzo i ništa ne razume čovjek. I sad odgovori su na ono 3 puta, kako se kaže, duplo V, ono tako. Bio je Flash Gordon. I tada se na ovakav način, gde smo mi sad savremenici, razgovaralo sa planetama. Dok se nisam naučila da pravim sama playlistu, isvađali smo se onoliko. Ljudi trećeg doba najčešće po našoj proceni imaju strah od kompjutera. Mnogi naši stari sugrađani jednostavno se ne snalaze jer nisu u kontaktu sa digitalnim tehnologijama. Kada ih stavite pred kompjuter, mnogi od njih nikada nisu ni uhvatili mišu u ruku. Imam 74 godine. 78,5 godina. Imam 64 godine. 68 godina. Imam 71 godinu. 72. Imam 67 godina i upravo mi je danas rođendan. Pa evo sad pokušavam da sliku ćerkinu prebacim sa ovog Facebooka negde drugde, da je stavim pa gledam, pokušavam da li ću to uspeti. Jer treba se setiti. Evo ti kaže, gore desno na plavo mala strelica. To je tu negde. Volim. Ono što sam volila kao devojka, devojčica od 15-20 godina, volim i danas u 62. To je moj muž Đuro. Pa kad ti budeš to savladala, tu obuku, da ćeš moći ti tako da razgovaraš sa svojim prijateljicama. Toliko sam želela da idem na Oslo, nemam priliku, a sad sam stigla preko računara. Sad ćemo da šetamo. Dobra stvar, nužna. Mi u penziji se malo i osamimo. Ja se borim protiv toga. Samo napred, što bi rekli. Zvuči veoma komplikovano, ali zapravo je mnogo jednostavnije nego što izgleda. Ovo je čudo od prirode, nema šta ne zna. Samo mu treba znati, zadati zadatak, sve mu odgovori. VIP, druga priča.